Ako se sećate, pogotovo starije generacije čuvenih igara bez granica, onda su čuveni dvojac sudija rekli na početku igre: Atenzione, paznja, 3, 2, 1 i... Radio Rulet. I dovoljno da nas pozovete na broj telefona 4040470 i da učestvujete u kvizu Radio Rulet i da odete na produženi vikend na Kopaoniku, vilu Mil Mari. Imamo nekog na vezi. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Ne, vredi, mora osmeh da bude. Ajmo iz početka. Halo, dobar dan. Halo, tako je već bolje. Koga imamo na vezi? Suzana iz Požarevca. Suzana iz Požarevca, dobro. Suzana, volite Radio Indeks? Kažite, volim do Radio Indeks. Naravno, ne prestam radi u kuhinji, ali ovako. U kuhinji, kaže moja ćerka. Da, divno, dobro. Da li ste spremni za jedan dobar kviz? Jesam. Dobro, znate pravila? Znam. 7 pojmova, mi vam govorimo, vi treba da kažete tačno, da odgovorite tačno na bar 5 pojmova, ali imate samo 30 sekundi da nam date tačan odgovor. Je li to okej? Važi, može. Ajmo prvo da zavrtimo, da vidimo koje je slovo u pitanju, ako nemate ništa protiv. Može, naravno. Krećemo. Slovo T. Dobro. Nešto si tela. Jel odgovara? Može. Ili imate neko ko vam pomaže? Imam. Ko? Muž. Pa i nije neka pomoć, odmah da vam kažem. Ali može da se izvadi. Pazite dobro. Pazite, 30 sekundi i krećemo sad. Pazite dobro. Grad na T. Trstenik. Država na T. Turska. Planina na T. Stara. Reka na T. Stara. Životinja na T. Nije muž. Tigar. Nije muž. Tigar, on je lav. Ime na T. Tanja. Ima ga u kuhinji. Pijete muža. Tiganj. Bravo. Slušajte, navijači, ovi naši ovdje su bili isto... Podrška, hvala. Bravo, Suzana, pa ja sam ostao bez teksta, a verujte mi, u jednom trenutku srce mi je jače zakucalo nego vaše mužu, verujte mi. Njemu zbog stiganja, ali da, pa ja to znam, to je 100%. Bila Mil Mari odgovara, Kopaonik produženi. Volite da učestvujete u kvizovima? Volim, ali rijetko kada da uspem. Evo, pogledajte, odnosno čujete sad, nije bilo teško, prosto jednostavno. Ostanite i dalje da slušate vaš omiljeni radio, a mi ćemo se truditi da budemo i dalje veseli, zabavni i da vas šaljemo na neke, možda čak i dalje destinacije. Može. Hvala, Suzana, prijatno da ostanite na vezi, a mi naravno, samo da vam kažem, što se tiče kvizova, sutra u 8:20 jedno dugme, 8:20 sa Draganom i Goricom, opet možete da učestvujete, ili sa mnom sutra u 16:10. Radio Rulet na Indeksu.